Gospodine Mančiću, bliže nam se 1. septembar i nekako je uvek aktivno u školi priprema za novu školsku godinu. Vi ste ovoga puta, nažalost, kod ministarstva prošli tako da vam je odobran upis samo jednog odeljenja. Preostaje narednih dana polaganje prijemnog ispita za one koji nisu u junu polagali i za neraspoređene učenike predstoji još raspored gde ima slobodnih mesta. Kod vas slobodnih mesta nema, je li tako? Da, u srednjoj stručnoj školi nakon prvog upisnog roka su popunjena sva 30 mesta na smeru tehničar za polimer, tako da nemamo slobodnih mesta za učenike koji nisu polagali ili nisu raspoređeni. Šta predstoji ovih dana? I sada kada sam došla ovde kod vas na razgovor, vi ste aktivni, radite sa kolegama, dogovarate i finansijske troškove i redovno neko održavanje u školi. Eto, šta je najaktuelnije ovih dana kod vas? Pa evo, kao što kažete, upravo smo u planu izrade budžeta za narednu školsku godinu, pošto nam je to obaveza prema lokalnoj samoupravi do 1. septembra da okvirni plan budžeta napravimo. Vršimo pripreme za početak nove školske godine, to podrazumeva sređivanje svih kabineta, čišćenje generalno, već od petka počinje sednice nastavničkih veća i praktički počinje i nova školska godina i popravni ispiti, ima i njih tokom naredne nedelje, tako da polako hvatamo zalet za novu školsku godinu. Kada se okrenemo onim infrastrukturnim poslovima, mi smo već govorili, većih kapitalnih investicija u školi nije bilo ovog leta. Da li ih imate negde u planu za kasnije i da pomenemo donaciju Tiger Tiresa? Eto, uspeli ste da opremite još jedan kabinet novim nameštajem. Tako je. Nekih većih infrastrukturnih radova nije bilo ove godine. Ono što smo dobili, to je donacija Tiger Tiresa, nameštaj za dve učionice, ne za jednu, za dve učionice. Tako da ćemo dve učionice kompletno novim nameštajem opremiti za početak nove školske godine.